Rozina seoska avantura. Danas je veoma toplo u zemlji igračaka i mnogo je onih koji čekaju da kupe nešto fino i hladno. Sladoled. Gospođice Roza, jeste li spremni da otvorite poslastičarnicu? Jer mi smo spremni da jedemo sladoled. Ne, žao mi je, još uvijek ne mogu da otvorim. Ali, ako sačekate, odmah ću se vratiti. Moram samo da, nešto za čas da obavim. O, Dina, hvala Bogu da si tu. Potrebna mi je tvoja pomoć. U čemu je problem, gospođice Roza? Ovo je užasno. Nestalo mi je mleka, a bez mleka ne mogu da napravim sladoled. O, žao mi je, gospođice Roza, ali ja nemam mleka. Danas u grad igračaka uopšte nije isporučeno mleko. Nema mleka? Ali ja moram da nabavim mleko za sladoled. Šta da radim? Pa, mogli biste da odete tamo odakle mleko dolazi. Tamo odakle dolazi? Naravno. Pa, doviđenja. Odakle li dolazi mleko? I ja sam gradska maca. Mislila sam da mleko dolazi iz prodavnice. Ne želim da Dina pomisli da sam glupa. Možda ću uspeti da pogodim. Šta misliš da bi trebalo prvo da ode? Do reke mleka ili do mlečnog jezera? To bi vam možda moglo biti teško, pošto mleko daju krave. Krave? Naravno. Doviđenja još jednom. Ali gde da nađem krave? Da vidimo, kola držimo u garaži za kola. Znači, treba da odem u garažu za krave, da bih našla krave. Je li tako? Baš smešno, gospođice Roza. Ali sigurna sam da znate da krave žive na farmi. Naravno da znam. Znaš već kakva sam ja, stalno se šalim. Pa, zdravo. Ne smem da izneverim mušterije. Moram da odem na farmu i to ovog trenutka. Dobar dan, gospođice Roza. Zar nije lep dan za vožnju? Moraš da me odvezeš na najbližu farmu i to brzo, odmah, ovog trena. Čuo sam da se pokvarila mašina za zatvaranje flaša sa mlekom i da zato danas nema mleka. Nema flaša? Naravno da sam čula za to. Mleko će onda biti u konzervi ili u torbici, ili tako? Ne, gospođice Roza, i dalje će biti u kravi. U kravi? Zašto? Da ga nije popila? Ne, krave daju mleko. Ako želite mleko, morate da ga dobijete od krave. To se zove pomusti kravu. Znam ja to. Ja znam sve o farmama i kravama i muži. Samo ti pazi na put. Šta da radim? Nikad ranije nisam uzela kravu. Nikad nisam čak ni videla kravu. Ako biste hteli, gospođice Roza, mogla bih da vam pomognem da pomuzete kravu. Nikako. Pomoć mi nije potrebna. Ti ostani u kolima, Nodi, dok ja odem po mleko. Bože, nemam pojma šta da radim, ali ne želim da Nodi pomisli da sam glupa, tako da... moram samo da pronađem kravu i da završim sa tim. Samo što ne znam baš kako tačno krava izgleda. Eno tamo, možda su to one životinjice? One su bele, a i mleko je belo, tako da sigurno one daju mleko. Evo flaše za mleko. Dođite ovamo, krave. Kuda ste pošle? Mir! Uopšte se ne ponašate lepo. Strašno divlju zver. Bila mi je ovako blizu, htela je da me pojede. To
je baš čudno. Mislim da takvih životinja ovdje uopšte nema. Šta je uradila ta divlja zver? Rekla je mju. Mju? Da ne mislite možda mu? Tako je, to sam i rekla. O, to je bila krava. Krave govore mu. Da li se vi to šalite sa mnom? Naravno da se šalim. Zar nije bilo smešno? Dobra krevica, fina krevica. Treba mi mleko? Vidi, lepo sam te zamolila. Naređujem da mi daš mleko. Nemam ja vremena za ovo. Moje mušterije čekaju. Morat ću jednostavno da te povedem sa sobom. Gospođice Roza, zašto? Nema vremena za pitanja, Nodi. Moram da se vratim nazad u grad. Tako volim prirodu. Vazduh svež mi prija baš, razvedri me skroz da znaš. Livade i razno cveće, zapevao bih od sreće. Travica pod nogama i ptičija pesmica. Drago mi je što smo tu u prirodi na polju. Mislim da maca Roza možda i ne ume da pomuze kravu, ali se plaši da to i prizna. Gospođice Roza, gde ste toliko toga naučili o kravama i farmama? Išla sam u najbolje škole. Mnogo smo toga naučili o farmama i tako tim stačicama. O, dobro. Onda sam siguran da ćete znati šta da radite kad stignete nazad u grad, gde svi čekaju. O Bože, sve će moje mušterije biti tu da me vide kako muzem kravu, a ja ni ne znam kako se to radi. Izgledat ću još gluplje. Dobro, priznajem, ja sam gradska maca. Ne znam ništa o farmama. Uvek sam mislila da mleko dolazi iz flaša, koje rastu iz zemlje, na primjer. Sigurno ćeš mi se sada smejati. Tako mi i treba što sam bila tako loša prema tebi, Nodi. Neću da vam se smejem, gospođice Roza. Samo hoću da vam pomognem da dobijete mleko koje vam je potrebno. Ne verujem ti. O, šta li je ono? O Bože, sad ću svima morati da objasnim koliko sam glupa i koliko će mi dugo trebati da spremim sladoled. Pogodite, narode. Maca Roza je dovela kravu da bi mleko za vaš sladoled bilo posebno sveže. Sveže! Wow, gospođica Roza baš brine o svojim mušterijama. Ja ću da pomuzem kravu dok gospođica Roza uzme vaše porudžbine u radnji. Tako ćete brže dobiti svoj sladoled. Poslastičarnica mace Roze je najbolja poslastičarnica na svetu. Hvala ti, Nodi, što si tako dobar prema meni i nisi dozvolio da ispadnem glupa. Niste glupi, samo još uvek niste naučili ništa o kravama. To je sve. U stvari, nadam se da više nikada u životu neću videti ni jednu jedinu kravu. Gospođice Roza, da li ste zatvorili kapiju farme? O, Bože!